Evo naša pozicija u Adi trenutna, pored Tise u lepoj hladovini. Mi i još nekoliko ljudi su na pikniku. Možda će nešto da bude od ovog našeg roštilja, pošto je meso bilo solidno zaleđeno, ali nismo imali drugog izbora. Evo tu je naš kamp. Ovde ćemo da ručamo. I to je to, plaža, onako, nikako posećena, uz razliku od bazena, obližnjeg. Kolega, dobar dan. Dobar dan. Kako ste zadovoljni boravkom u Adi? Za sada, odlično, sad ćemo vidjeti kako će biti peca. A da, dobavili smo međuvremenu i crve, to ćemo vidjeti. Da će se Tisa pokazati jednako dobrom kao i u Novom Bečeju. Ćao.